baveći se tim mestom, nekako su ispevale sve one moralne vrednosti junaka koji su na tom prostoru ponikli. I samim tim prateći ih kroz romaneskna zbivanja, Panić im je davao sve teže zadatke, oni su odolevali tim zadacima, izlazili sve čisti moralni, dajući primer današnjem čoveku kako treba da se borimo za ljubav, za porodicu, za veru, za ono što je iskonsko čoveku, što daje suštinske vrednosti za opstanak na jednom prostoru. Pored toga, ona je zanimljiva zbog toga što je to svojevrstan roman lika. U središtu je vitez Milan Vlastimirović. Tu se smenjuju različite tradicije oblikovanju tog lika, od legendarne, pseudoistorijske, istorijske, avanturističke. I svakako će biti zanimljivo jer nema statičnosti u romanu. Dinamika radnje je jako izražena, radnja teče linearno, hronološki i ta dinamika privlači da se čita bez nekog odlaganja.